Ćao, Dule. Gde si, Predraže, mali vraže? Jeli, kako tebe zovu? Predraže ili Predrage? Ili možda Predragu? Ne znam, Dule, nisam nikad razmišljao, mislim, o tome na taj način. Pa nisi ti izgleda ni o čemu razmišljao. Boli te uvo, spavaš kod roditelja do 12, voziš kola koje si kupio od tuđih, ponavljam, tuđih para. A ovamo ne znaš ni kako se zoveš, moj Predraže. Dođeš mi pare i očekujem da mi ih vratiš. Jel ti to jasno? Evo, Dule, u subotu ti vraćam sve do banke. Keve mi, eto. Ne moraš do subote. Evo ti do ponedeljka, jebi ga, zato što si ekserov drug. To ti je Dule Hypo banka dala grace period. Ne znaš šta je taj grace, ali ne veze. Grace, to ti kao neki ler, jebi ga, da uzmeš na ler nešto. Ti si našo magarčino mala. Nemoj ti da mi objašnjaš šta je grace, bre, pička ti materija. Vraćaj lovu u ponedjeljak i tačka, jel ti jasno, bre? Hej, jebote, daj mi ovog eksera, to je Aleksandra. Evo, za tebe. Ovo našo nam je objašnjaš šta je grace. Kaži, Dule. Alo, Aleksandre, ili Aleksandru. Slušaj, vidi s ovim tvojim malimi. Recimo da se ne zjebava puno, mislim, vozi kola od moje love. Rekao sam. Zjebava se na moj račun, to uopšte nije gotivno. Sad ćemo da uzemo neku lovu pa ćemo ti donesemo deo. Vrati onda popodne do mene da završimo ono naše. Slušaj, sad me čeka jedna klinka ovde. Pazi, to je strašno. A ti? Nesretniče, ili jebeš šta? Pa malo kad naleti. To ti je za tvoje godine odlično za ten. Ajde, dođi ti popodne, nemoj da me zebeš, pošto ću da vas karam obojicu u tandemu. Ajde, odo, čao. Spava svaki dan do 12, do 1. Kaži da sam s Kevom gledao neki film, jebate. A evo, kaži ti da je gledao s Kevom film do kasno. Kaži, Ćale to gledao film. Ne. Te bezobrazne gleda sa Ćalom. Jebate, šta me ložiš, ko ti je kurac? Ti njemu objasni. Jedi govna. Jedi govna. Ajde, odradi ove klinke i idemo kod direktorke po pare. Čuče, tako me probada nešto. Pa ostavi pušenje. Ma, ostavio sam. Ne pušim više. Okay, let's try something different.